idem iz Morinja, prošao Risan, evo sam u Karastu, proći kroz Stari Grad, snimim škorpet, gorku škorpjela i da prođem dokom pored mora, neću da idem gore na klipser. Preko brda nego da prođem da se podsjeti na lepote Karasta. Lepo je more. Ljudi se kupaju još uvek, nema ih puno, ali jede čamci, voda se, divota. Miris mora, počinje večer da pada. Prijetan morski vazduh, duvo u grudi, lep je. Ušto odgovara, posle 460 km i brda, i visina, i sad mi nekako šturo izgleda kad pogledam 1470 nadmorsku visinu, pa 500, pa opet 1200, a sad samo pogledamo na 16 metara nadmorske visine. Evo ga, gore uspona, ja se spustam, idem dole. Evo je gospod škorpjela. Vidjet ću da će da mene pusti da prođem bajsu. U principu. Prošao sam rampu. Desno jebi ga. Hvala. Tako bih letio u vodu da se kupam slatko. Ali bit će toga sutra. Večeras je dobar tuš, neće da smeta. Ajde, da zgazimo malo. O, beli stolovi. Muzika tiha i korca i dank. Ima ribolovac, ima ljudi. To mi škripi korcu, padla se. Padla se, spustio jaki.
imao sa njime kadar. Gde su? A? Gde si? Umirišio. A? Stigao sam na ulazu Dobrota. Da ću da snimim taj prolaz. I idem do Kotora, nadam se da će me... I baterija. Ostružim do Kotora. Prekinut ću još jedan pa sam onda snimim prolaz kroz Dobrotu pa ću onda da odem do Kotora. Ide ko Amze. Pitao vam šta je Jurgija, ovdje smo se nekad kupali. Ima naroda fina i mnogo je toplo. Osjeća se vrelina vazduha. Igru ljudi šah, mladi se drže za ruke, matori nema, ha, ha, šta ću ja ovdje, maj, ja sam u prolaz. Pazi sine, udri je jače, jače, jače. Počinju talasi, poznati talasi, Bog Kotora. O, dobro to, kad te nisam vidio. Tu smo do Bracine kuće i Danine za nekih minut vremena. Ima kupača, znači da je voda topla.
što bolo ovo sađanje je. Dobro večer ili dobar dan. Kako ste, gospođo? Šta radite? Šta ne možeš da veruješ? A? Ćao. A? Ja idem iz Kragujevca. Ćao. Ne zezna me u bicikla. Odo do Kotora. Pa se vraćam za Bijelo da vam ludi. Aj, pozdravi decu, vidimo se. Da vidim, ovo je napravljen ovaj stran. Ima li tu gazda braca negde? Je li gazda braca tu? A šta je s tobom farba da si kosi, ne mogu da poznam je. A? Vid brat si skinuo kilažu je. Pa otkud on zna? A? Ćao. Neću odlo do Kotora pa ću kad se vratim da se vratim. Ne bre, ja idem i biciklo iz Kragujevca. Ajde, ćao. Važi, vidimo se. Šta je sa Danom? Alo, Dano! Ne čuje Dana. Vidjet ćemo je. Evo ga, brod. I tu ćemo kameru ugasiti. Manchester United. O, prvi korac. Super si. Ah, nisu. Za njega nisu. Jer i za nju sve jedno, dobro. Sad ćemo da nagazimo da stignemo u Kotor. Nema broda, ovo je jedan jedini. Veliki, ovo je luka prazna. Naravno ga ima već šeta, izlazi iz vode polako, ali ima i kupača. A evo, stižem i ja. Da vidim što čine bogati. Da se bačaju u more. Da li se polisti treniraju? Bože, mi imaju u bazenu. Makar jedan po jedan. Čekaju semafore, odajade se.
Ajde. Čere, brate, majče, živi. Gožva. To znači da ima turista. Ništa se promenilo nije. Da li ima pešaka? Ima, naravno. Ajde, snaj, kako rakne. Evo i brodovi, kolone, automobila. Motora pun K. I ja idem između njih. Između kolone vozila i idem na peškarski prelaz i onda pravo u stari grad. Ptičica. Ćao.
kilometra starog grada. 2009. Pozdravljajte samo Kragujevčanin. Evo ruke. Evo. I vama. Evo, idem iz Kragujevca pa dobiđem malo kotor. Jeste li dobro? Ima li posjeta crkve? Aj, hvala Bogu. Aj, živi bili. Hvala. Hvala najbolje. Hvala. Hvala.
se blagoslovi pokoj. Reče. Ćao. Evo mi klop.
stavimo u funkciju. Lepo je, brat. Idem nazad za Bijelo, 38 km još imam i završavamo za Eseju. Ovo ga više tako se to. I ovdje s tim što za 10 km je bilo problemu što baterije, što isključivanje, uključivanje bez potrebe. Znači, oko 480 km do sada ima. U okviru 24 sata ukup samo vožnje se stiglo i do Kotora. Fantastičan rezultat. Za mene, starca 66 godina. Idemo sad dole pored rive, što bi rekli Dalmatinci, a ovi Crnogorci kažu pored obale. Prema će sada pizde što idem u suprotnom smjeru, ali šta da radim. To je sve život. Malo ću da se digne među pešaki. Sve su dobri. Pičko materinu. Sada ću da stanem na kamenu i isključim. Idemo trotoaru. Idemo da stignemo još ovaj brod i onda ćemo s ove strane. Veliki je papriku i uklapljen.
kamp. Ode vrati. Dnevnu etapu. Put koji je bio planiran za jedan dan nije se mogao. Prijatelj nije mogao, kolega na bajsu. Imao je zdravstvenih problema.
tako da smo pauzirali u žablju. Odlazi fergot. Rade brodovi. Sada već se bio normalno. Gužva. Sve je dobro. Evo. Sad ćemo da snimimo kako se to bio ovdje kod ovi naši Crnogoraca. Isto je godine. Stiže drugi brod. Auto čeka za ulazak. Kada se biciklisti plaćaju, svaka vam čas. Svaka vam čas, super ste. Plaća. Super ste jebac. Radit ćete mnogo nas. Teraj to zalivom, bro. I tero sam rale. Tero sam da tu stikam tako pametno. Samo malo. A što? Pa neka ide. Što ne može da prođe od mene? Pa ne zapačam. Ne, neću. Montenegro, Montenegro. Jebem te državu. Izgleda se mnogo dobro treniran. A verujem u sebe. Verujem u sebe da ono što počne mogu. Borba je. Život je borba. Borba za zdravlje. Koje ti daje kvalitet života i da još malo može da čovjek dohoduje. Da živi normalnim životom. Ukoliko je živjeti sam normalni život. Ali je... Šta da radim? Kakav je život? Pričam ko reporter kao da sam sam. Vozim jednom rukom. Nije mnogo, 26 na sat je. Približavamo se bijelom, što bi već, pa valjda je bijela, što je.
stari vojadi. A zna se šta je rekao. Pomozi Bože. Oče naš koji si na nebesima. Neka bude carstvo tvoje. Neka bude volja tvoja. Kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb nas naš, daj nam danas. I oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim. I ne odvedi nas u iskušenje. I spasi nas od svakog zloga. Bože, daj. Hvala ti na svemu. Hvala ti na zdravlju koje daješ. Meni i moje porodici. Ali prvo njima poslani. Meni daješ mnogo. Sve mi daješ. Možda ne zaslužujem, ali poštujem te. Stižemo u Bijelo. Sad ćemo da vidimo da nađemo. Pitam, gde ste?
Samo da te pitam, neću da kupujem ništa, sine. Jer je ova ovde ulica dole pa desno pošta. Nego? Sljedeća ovaj posle put. Hvala vam. Ćao. Idi bajsom, idi bajsom. Evo, samo da ga kaži da. Vidiš da su one jedine dve svetiljke, dve na jednoj. Aha, vidim, od nebe. Skreni onda levi. Ne spavamo od ovih ovde. Nema veze da ga. Žena mi je obezbedila, smešta je. Super. Super, evo mene. Tu te čekam. I tu te čekam. Ja se krećem u krudene snimim kartu za djubre, u istom pravcu. Evo je mlada dama, ide da ga hrlju, a u zoba se idu i da imaju drugo. Red je da je ugasim fino. Dobro jutro, jutarnji trening počeo, od bijela evo smo ovdje. Kamenara ima. Dolaze trajekti. Dolaze tamo drugi. Odlaze. Jedan se iskrcava. Sve ukupno život ide.